Pozdravljam vas na konferenciji za novinare, za medije, za javnost Republike Srbije i šire, ispred Koalicije za održivo rudarstvo i zaštitimo Jadar i Rađevinu. Kao što ste videli, mi smo podelili malo pre jedno saopštenje, gde smo rekli da se ova konferencija zove saopštenje za javnost, odnosno konferencija za javnost povodom ustavne inicijative protiv prostornog plana grada Loznice, u delu koji se odnosi na stavljanje prostornog plana posebne namene za rudnik litijuma koji promoviše notorna kompanija Rio Tinto. I drugo je najnoviji uvid u do sad neobjavljena dokumenta o projektu Jadar. Moram ovako odmah u načelu da kažem da smo već prošle godine negde baš u ovo vreme jednom dobili jedan dokument od Rio Tinta, ne od Rio Tinta, iz Rio Tinta, od neke očigledno moralne osobe koja je osetila da zov savesti i koja je shvatila da se nad Srbijom vrši teško nasilje, odnosno da postoji smrtna opasnost za Srbiju. Sad moram da kažem da smo dobili, i to će Marija detaljno posle kaže, da smo dobili dokumenta i podelili smo među svojim nekim poverljivim prijateljima, stručnjacima, tako da nismo jedini koji te dokumente sad imaju. Podelili smo dokumente koje smo dobili direktno iz Rio Tinta, iznutra, i moram da kažem da smo čak dobili neke stvari koje smo po zakonu morali da dobijemo već mnogo ranije. Znači, tu se nastavlja sa kriminalnim prikrivanjem i prevarom javnosti koju vrši Rio Tinto, i o tome će Marija kasnije da govori, a potom ćemo da govorimo o opasnostima od tog, ajde ja kažemo, ideološkog, neoliberalnog, ekološkog kvazi pokreta koji se dešava trenutno u Srbiji i koji preti Srbiji da je dovede u veliku opasnost, mada je ona već sada u velikoj opasnosti. Dakle, da počnem sa prvom temom za koju smo po našem dogovoru se dogovorili da ću ja da prvo govorim o njoj, a to je ulaganje ustavne inicijative protiv prostornog plana posebne namene za projekat Jadar u dolini Jadra za kopanje litijuma. Sa svojim advokatom i njegovim timom je moja malenkost i moj tim u Koaliciji za održivo rudarstvo smo analizirali na koje je sve načine prostorni plan grada Loznice ilegalan, odnosno u onom delu koji se odnosi na projekat Jadar, i utvrdili smo da postoji nekoliko teških prekršaja. To je ozbiljna neusaglašenost, odnosno ozbiljnim prekršajem vezano za obaveznu izradu strateške procene uticaja i isto tako vezano za neusaglašenost, odnosno apsolutno nepoštovanje regulative vezano za izradu prostornih planova, odnosno taj prostorni plan u sebi ne sadrži neophodne osnove da bi uopšte mogao da bude usvojen, te na taj način zapravo, mi smo to inače govorili u julu, kada je to bilo 29. jula, mi smo upozoravali predstavnike parlamenta, odnosno Skupštine grada Loznice, da je taj plan ilegalan, mi to sad potvrđujemo kroz ovu ustavnu inicijativu. I napismeno smo to naravno. Dva dana pre sednice. Znači, mi smo njih naravno i napismeno obavestili, tako da ne mogu da kažu da ne znaju i nisam znao, neću više. I kao i u svemu drugome vezano za ovaj projekat, ja moram samo jednu kratku istoriju da dam. Dakle, danas smo stojali pred Skupštinom u 10 sati, pridružili smo se drugim inicijativima sa kojima se mnogima ne slažemo u određenim ideološkim pitanjima, međutim, ovo je sad jedno pitanje gde smo stisnuli nos i stali smo tamo. Zato jer se radi o usvajanju zakona o eksproprijaciji, koji je apsolutno sada tekstualno će da ispuni rupu na koju je KORS ukazivao, znači Koalicija za održivo rudarstvo i zaštitimo Jadar i Rađevinu, svojom ustavnom inicijativom od 3. marta ove godine, gde je KORS zahtevao da se na osnovu kršenja Ustava Republike Srbije i po nama ne samo Ustava, nego civilizacijskih dostignuća, koja bi Srbija trebalo već da baštini, mi smo smatrali da je nemoguće proglasiti javni interes za projekat Jadar, koji promoviše notorna kompanija Rio Tinto, kolonijalna kompanija Rio Tinto, zbog toga što je nemoguće proglašavati javni interes za privatne projekte bilo koje namene, a posebno ne za rudarske projekte i takve visoko profitabilne
visoko profitabilne projekte, energetske i tako dalje. I tu smo se, nažalost, pokazali, kao i uvek, znači, teorija zavere se pretvorila u stvarnost. Ja sam apsolutno siguran da je između Ustavnog suda, koji je, evo, već mesecima u posjedu našeg prigovora, i donosilaca odluka parlamenta, nekoga u vladi, ja ne znam, neću da spekulišem ko je, ali očigledno cela vlada stoji iza toga, je došlo do komunikacije gde su oni jednostavno uzeli i naš prigovor pretvorili u zakon, odnosno napisali su zakon koji će sve ono što smo mi prigovarali da ne bi smelo da se dešava, sad će to sve da pretvore u zakon. Znači, mi imamo jednu apsolutnu samovolju u državi. Ja sam već u saopštenju za javnost povodom naše inicijative od 3. marta ove godine rekao da Srbija klizi u pravcu autoritarnog feudalizma. Ja ne znam uopšte više kako da taj oblik nazovem. To je jedan hibridni oblik u kome ja mislim da bi Louis, onaj koji je oboren u Bastilji, pozavideo, a moram da vam kažem da je s obzirom na posljedice koje će se dešavati, da se u Srbiji dešava apsolutna uzurpacija vlasti nad telom čoveka i apsolutna uzurpacija vlasti nad imovinom čoveka. I tu se potpuno isti algoritam koristi, ta autoritarna uprava, i sada imamo situaciju u kojoj bilo koja imovina u Srbiji može iz apsolutno samovoljnih razloga nosilaca, kvazi nosilaca javne vlasti, da bude dovedena u pitanje, odnosno ja mogu za 3 do 5 dana da budem izbačen iz svoje imovine, jer neko može da proglasi javni interes da me izbaci iz mog stana. Ja ne vidim uopšte više ni jednu ogradu. Znači, baš smo dolazeći vamo razgovarali, kratko smo analizirali da zapravo mi nemamo nikakvu metodologiju, ne postoji nikakav princip po kome bi se javni interes određivao, te u tom smislu samovolja vlasti, njihovih kolonijalnih gospodara, tu namerno govorim tu reč, jer ja sam prošle godine u ovo vreme, ja podsjećam, ja znam da su sad to svi počeli da koriste to, ali u to vreme smo mi bili prvi isključivi koji smo jasno govorili da je Srbija podeljena na kolonijalne sfere uticaja i tu apsolutno smatram da su i Kina, i Rusija, i Britanija, i Amerika, i Australija, i druge države koje učestvuju u finansiranju i izradi ovih javnih projekata apsolutno krivi za to. I moram da kažem da se sa ovim zakonom eksproprijacije se zapravo zatvara okvir totalitarne samovolje, gde su uključeni, u zadnjih 10 godina je više puta menjan zakon o planiranju i izgradnji. Mi smo se žalili u našoj ustavnoj inicijativi u martu, smo se žalili na to da zapravo zakon o planiranju i izgradnji, zakon o rudarstvu je više puta menjan. Ja podsjećam na jednu stvar. Zakon o rudarstvu predviđa da istražne radnje mogu da se rade na 100 kvadratnih kilometara, što znači, apsolutno jednostavno matematikom 2 plus 2, to znači da rudarska kompanija, pošto se rudarske aktivnosti u zakonu o rudarstvu proglašavaju aktivnostima od javnog značaja, to znači da je 100 kvadratnih kilometara dato bilo kojoj stranoj kompaniji ili domaćoj rudarskoj kompaniji i ona može samovoljno da proglašava potrebu službenosti i tako dalje, ona će to, dobijat će, znači, zeleno svetlo od vlasti, da može da prilazne puteve, da oduzima zemlju radi njih, radi pripremnih radova, radi građevinske odlaganja mašina, radi kopanja, radi bilo čega, znači sve što je povezano sa tim. I u tom kontekstu ja sam srećan što su danas, konačno su se probudili i neki drugi pokreti i tako dalje, su shvatili da zapravo sistemski je Rio Tinto već bio pripreman, odnosno iziđin. Znači, molim vas, da ja moram da kažem da tu se ne radi samo o Rio Tintu, tu se radi i o Ziđinu, tu se radi i o ruskoj kompaniji ova Gas, ili kako se zove Gazprom, koja nam kopa ovde po severu, po Vojvodini. Znači, zašto ovo se govorim, a sve u kontekstu današnje inicijative protiv prostornog plana grada Loznice? Zato jer koalicija za održivo rudarstvo i zaštitu Jadra i Rađevinu zapravo samo gomilaju evidenciju i idemo sa višeg na niži nivo da pokažemo kompletnu ilegalnost tog projekta. Znači, prvo smo pokazali da je protivustavno i protivcivilizacijski proglasiti javni interes za taj projekat. Drugo smo sad pokazali da ne postoji strateška procena, da je on neusaglašen sa civilizacijskim dostignućima kako mora da se radi viši i niži plan. To sad ovako možda zvuči šturo, međutim, i prazno, abstraktno, međutim, kao što možete da vidite, u stvarnosti se to ispunjava sve što smo mi govorili i sada imate situaciju da je cijela Srbija pretvorena u
jedno veliko istražno polje. Ja sam čak počeo da dobijam prigovore, ja moram malo jednu ovako digresiju da kažem, počeo sam da dobijam prigovore od nekih od partnera zašto mi našu mrežu zovemo Koalicija za održivo rudarstvo i mi smo čak počeli da razmišljamo da promenimo naziv održivo rudarstvo, jer prosto primer Srbije pokazuje da nikakvog održivog rudarstva ne može biti i mi ćemo se verovatno pretvoriti u neku mining watch, nešto posmatranje rudarstva ili nešto tako, jer ovo je prosto postalo nepodnošljivo. Meni je već i samom ružno da kažem, ja danas kad sam rekao za održivo rudarstvo, meni već počinjem da osjećam nelagodu kad koristim tu sintagmu. Dakle, sa naše strane, mi smo to sve pokazali. E sada, ja samo da najavim ovo što će sad malo Marija da govori, malo kasnije. Dakle, sve najcrnje slutnje koje smo imali vezano za destruktivni i smrtonosno opasan projekat Rio Tinta u Srbiji se sada ispunjavaju. I moram da kažem jednu stvar i tu želim da uputim jednu strelu prema drugim kvazi ekološkim pokretima, da smo te dokumente od Rio Tinta, od njihovih zaposlenih, očigledno dobili samo mi, zato jer u nas imaju poverenje, jer vide da mi dajemo sve od sebe i iskreno, apsolutno želimo da taj projekat i svi takvi projekti budu uklonjeni Srbije bez ikakvih političkih varijanti, bez ikakvih pokušaja da se nešto od toga naplati i tako dalje. Tako da u tom smislu, ono što smo prošle godine kada smo dobili onaj dokument pogrešili, pa smo taj dokument podelili sa nekima koji nemaju dobre namere, sada se to nije dogodilo. I moram da kažem da smo ono što je trebalo i po zakonu da dobijemo, to smo mi inače govorili da je Rio Tinto projekat ilegalan zbog toga, što je jedna od osnovnih stvari, a to je studija izvodljivosti, nije bila nikada podeljena javnosti. Ja odavde mogu da kažem da sam ja večeras, pripremajući se za ovu konferenciju, čitao studiju izvodljivosti, koju je Rio Tintov neki zaposlenik, ne znamo ko. Znamo i to. Dobro, ja ne znam i ne želim da znam. Kad me budu mučili, neću moći da kažem. Dakle, neko je to dao i to samo pokazuje. Mi smo imali nekoliko interakcija sa zaposlenima u Rio Tintu i mi smo njima tamo jasno govorili da oni rade za kolonijalnog gospodara, da rade protiv Republike Srbije, da rade protiv interesa. Očigledno je neko to tamo shvatio. I ono što studija izvodljivosti pokazuje, naše najcrnje slutnje ispunjava. Dakle, apsolutno niti Rio Tinto zna, ima pojma kako će da svoj projekat sprovodi. Oni samo znaju, i to je u studiji izvodljivosti eksplicitno napisano, oni samo znaju jednu stvar. A to je da velika većina tog proizvoda treba da ide u Evropsku uniju. Dakle, ono što smo govorili, mi smo inače u januaru ove godine već obavestili Evropsku uniju i ono što se sad ovih dana neke kampanje informisanja Evropske unije sprovode su zapravo isto samo fingiranje stvarnosti. Mi smo već obavestili Evropsku uniju odavno. Međutim, videli smo Kramonovu koja je došla i videli smo lažne ekološke agende da zapravo oni i te kako imaju nameru da Srbiju iskoriste kao svoju resursnu bazu. I mi im odavde poručujemo da to neće da prođe. Zelena agenda može, ali moraju da postoje alternative koje neće pretvoriti zelenu energiju u crnu energiju. Znači, zelena energija koja će da se akumulira u litijumskim baterijama je zapravo crna energija i to oni moraju da nauče i to neće ići. I samo da kažem da osim toga što su nam govorili, da znači, većina litijuma bi išla za Evropsku uniju, druga stvar je apsolutno i kriminalno laganje direktorke Prodanović, koja je govorila, lažući nama da će projekat da traje između 30 i 50 godina, mi smo u studiji izvodljivosti pronašli, apsolutno eksplicitno napisano, da oni planiraju da projekat traje 97 godina. I to na više mesta. I to na više mesta. I na dakle, više studija. Dakle, tu je na sredi apsolutna uzurpacija, otimanje dela teritorije i moram da kažem sa mojim rudarskim iskustvom koje imam, da Rio Tinto zapravo svrbi to što ne može da otvori open cast mine, što ne može da otvori otvoreni rudnik, nego mora podzemni, zato jer oni zapravo ne mogu da regulišu i zato projekat još uvek ne mogu da kažu da je završen, jer oni ne mogu da obezbede uniformnu rudu za svoj hemijski proces. I isključivo zbog toga oni ne mogu jednostavno da još uvek ne mogu taj projekat da dovrše. Ja sam siguran da oni vrše tešku prevaru. Oni lažu da imaju projekat, oni projekat nemaju. To što su krenuli u procenu utjecaja, to je isto ilegalno, jer mi nismo videli ni feasibility studiju, znači studiju izvodljivosti, niti smo videli stvarnu studiju tehnološkog procesa. Sad smo u ovoj studiji koju smo dobili u ruke, ispod ruke, smo videli kako oni zamišljaju, videli smo tačno količine vode, videli, znači ono što je tamo projektovano. Ceo proces. Ali u svakom slučaju,
Vraćam se na osnovno što ja imam da kažem, a to su sledeći zahtevi. Dakle, zahtevamo od Vlade Republike Srbije da se ukine prostorni plan Loznice u delu koji se odnosi na ovo, na Rio Tinto, jer nije bilo moguće na stvaran i informisan način doneti tu odluku, to je znači protivustavno, protivzakonito. Drugo, zahtevamo da se plan posebne namene zbog očigledne prevare koju vrši Rio Tinto stavi van snage, to je plan koji je, podsjećam, donet početkom 2020. godine, plan posebne namene, to je ono što Vlada Republike Srbije donosi. Takođe, zahtevamo da se promeni zakon o rudarstvu. Zakon o rudarstvu je direktno kriminalan i direktno ustavoboran. On je protiv civilizacijski, jer omogućava ovakve uzurpacije. I onda, kao posledicu svega toga, zahtevamo da se stavi, da se ne usvoji ovaj zakon o eksproprijaciji, koji se sada planira, zbog toga što je taj zakon o eksproprijaciji direktan odgovor, očigledan odgovor na naše prigovore, ali pre svega je direktno koruptivni odgovor i idenje na korist stranim korporacijama i domaćim korporacijama koje bi volele da zloupotrebe javni interes i da svoje privatne interese tamo sprovode. Dakle, to su stvari koje moraju biti poučene, kao što je rečeno danas tamo ispred parlamenta. Ovaj parlament je svakako nelegitiman i njegove odluke će biti proglašene nelegitimnim. Ja prozivam odavde bilo koju buduću vlast da će biti isto tako nelegitimna ukoliko automatski i po hitnom postupku ne bude sve ove problematične, znači i konkretne, znači pojedinačne pravne akte i ove opšte pravne akte kao što su ovi zakoni i uredbe stavila van snage, jer ukoliko ih ne stavi van snage, automatski pokazuje da nastavlja ovaj kolonijalnu politiku koju trenutna vlada sprovodi. Evo, ja sad pozivam Mariju da da jedan onako, ajde da kažemo, kraći prikaz, jer mi imamo ogromnu količinu sad papira koju je nemoguće predstaviti, jedan kraći prikaz ovih najnovijih evidencija koje smo dobili. Tako je, zahvaljujući to jednoj očigledno savesnoj, sad mi ne znamo koja je ta osoba i ne želimo da znamo. Ono što sam ja malo pre se našala je rekla, znamo ko je radio, zato što zahvaljujući svim dokumentima mi apsolutno imamo uvid ko je u fajlove ulazio. Dobili smo, reći ću, na desetine gigabajta materijala. Apsolutno sve ono što je od ključnog značaja za kompaniju, sve ono što kriju od javnosti, što verovatno nikad u javnost ne bi izašlo. S obzirom na to da se prethodne nedelje desio jedan nemili događaj koji nije kompanija, pa ni njena direktorka Rio Save Exploration Vesna Prodanović smela sebi da dozvoli, a to je prilaz moje porodici, konkretno mom detetu na ulici, ničim izazvano, sad se ograđujem od toga da ukoliko se nešto desi bilo kome od nas, našim bilo kakve provale u kući i slično, smatraću direktno odgovornim kompaniju, direktorku kompanije i Vladu Republike Srbije, uključujući i lokalnu vlast. Odmah da raščistimo s tim, nismo idioti, ovo ništa nećemo držati kod kuće, niti držimo. Iskopirano je na sasvim dovoljno materijala i raspoređeno na različita mesta, kako u zemlji poverljivim ljudima, tako i van zemlje. Ja ću sad da dam samo kratak prikaz nekih interesantnih stvari, prekratko je vreme, da bi se moglo sve reći, a u narednim danima ćemo u javnosti iznositi više toga i kako budemo analizirali. Osim što je Zvezdan rekao da na više se mesta tvrdi jasno i precizno da se očekuje najmanje životni vek rudnika da bude 97 godina, što je daleko od svih izjava. Vesna Prodanović je prošle godine u decembru, čini mi se, dala intervju za Politiku gde je eksplicitno tvrdila da će životni vek rudnika biti oko 60 godina. Životni vek rudnika pritom nije definisan ni u jednom delu prostornog plana područja posebne namene, što je između ostalog jedna od velikih manjkavosti tog plana. Ono što je interesantno je da već tamo 2014. godine u jednom od dokumenata kompanija tvrdi kako je depozit, ceo depozit jadarita u dolini Jadra, njihovo privatno vlasništvo i tako to predstavlja i svojim investitorima i svim svojim drugim stručnim saradnicima, što je apsolutno nemoguće. Kršenje ustava, kršenje zakonitosti, sve ono što je pod zemljom pripada isključivo državi Srbiji i njenim građanima. Dakle, kad govorimo o izdaji ove vlasti, to seže mnogo, mnogo godina unazad, kad mi više nismo ni imali predstavu šta se dešava, sad se polako to klupko odmotava.
ono što je Zvezdan više puta i pre nego što smo došli u posjed dokumentacije tvrdili jeste da kompanija apsolutno nema završen projekat. Uvidom u razne pre-feasibility studije, studije izvodljivosti, sad smo apsolutno sigurni da oni zapravo nemaju. Oni žele da počnu da rade, pa će nešto usput da završava. I to piše usput popravljati, smanjivati. Interesantno je da gde god da se javlja rizik neki, a rizika na sve strane i kod rudarstva i kod studija koje se tiču procesnog postrojenja, ima mnogo, oni idu samo na to da se eventualno ti rizici smanje, ali apsolutno nemoguće i jedan rizik ukloniti ili otkloniti. Sami navode probleme od toga da imaju značajan problem sa sagorevanjem dizela i emisijom tih čestica u rudniku dole, pa dalje do otpadnih voda gde ne mogu apsolutno da smanje bor u vodi na dozvoljenu količinu. Litijum ih uopšte ne brine, pošto Srbija nema definisane određene, odnosno gornje granice koliko litijuma uopšte sme da bude u vodi. Deponija koja je onako kao bila neka novost prošle godine, ona deponija u dolini Jadra koja se planira, ona nije nikakva novost, ona se u jednom dokumentu javlja precizno i detaljno isplanirana 2016. godine još, a onda na jednom mestu čak se spominjala i 2012. godine. Dakle, kompanija i te kako zna šta sprema, kako sprema, znaju da ne mogu da uklone nikakve rizike, to na toliko mesta piše u toliko tabela da je to prosto zastrašujuće. Na nekoliko mesta sami priznaju da onaj čuveni njihov sistem prečišćavanja otpadnih voda apsolutno neće moći sam definitivno da zadovolji potrebe da ta voda izađe čista koliko bi trebala i da postoji veliki rizik od ugroženosti lokalnih farmera ili poljoprivrednika koji budu koristili vodu iz reke. Dalje, imaju problem i sa samim sistemom odvoda te otpadne vode do reke Jadar, koji u slučaju poplave, a pošto je to plavno područje, to je ono na što smo već dve godine upozoravamo. Ali sad je bila poplava. I sad je bila, da. I to je bila jedna redovna kiša, ne sad, da su to bile neke kiše od 70 dana, je dolina Jadra poplavljena, ukoliko dođe do plavljenja cijelog tog sistema i tih pumpi nastaje jedna totalna havarija, a da ne pričamo šta bi se desilo ukoliko se poplavi ta deponija koju oni tu planiraju. Šta je još interesantno? Interesantno je da oni imaju, naravno, detaljno razrađen sistem rada, koliko će radnika tu da bude. Najveći broj radnika će da bude, naravno, u samom podzemnoj operaciji, kako su planirali. Ali koliko? Ali koliko, da. Ukupno sa svim, celo osoblje, sve što bi radilo ispod zemlje, iznosi 312 ljudi. Ja moram stvarno da kažem, ja sad izvini za ovo upadanje, znači 317 ili koliko? 312. 312 ljudi će da bude u dve smene po 12 sati zaposleno. Tako je. A ja vas podsjećam da u dolini Jadra ima između 10 i 20 hiljada poljoprivrednika. Znači, vi imate hiljade i hiljade domaćinstava, a da ne govorim o području ispod, znači nizvodno, o Mačvi i tako dalje. Znači, radi 317, ja sam stvarno mislio da... I nešto gore... Ja nisam mogao da verujem, znači, ali to je, eto, to je njihova studija izvodljivosti. Tako je, i, da, tako je, radilo bi se u dve smene, po 12 sati, i sad su oni jako pažljivi, da to se bude toliko u skladu sa srpskim zakonom, pa kaže, pošto po srpskom zakonu pod zemljom može da se radi samo 9 ili 12 sati, a smena ipak, 9 ili 10 sati, a smena ipak 12, onda će radnik da nadoknadi taj drugi deo sati na zemlji, ali neće mu radno vreme biti kraće. Ono što je interesantno, ja sam malo pre, kad sam bili ispred Skupštine, rekla, kad su stalno ljudi pitaju koliko je zemlja otkupljena i šta se dešava. I mi stalno ponavljamo, da, otkupljene su sve kuće koje su planirane, osim jedne na Brezjaku, otkupljeno je polovina zemljišta. Međutim, oni su to u svojim studijama i razgovorima i mailovima, pošto i toga ima u ovim dokumentima, sve uzimali u obzir, tako da su išli na to da u slučaju da ne otkupe sve zemljište, pošto je tamo sve u pitanju poljoprivredno zemljište i računali su s tim da možda neće svi to hteti da prodaju, onda su se setili nečega čega se Lozničani pribojavaju i bez Rio Tinta, a to su napuštene prostorije nekadašnje fabrike viskoze u koje je smešteno i dan danas oko 550 tona, kako i Rio Tinto sam zna, i kod njih piše, kod njih doduše piše oko 500 tona, ali su očigledno dobro upućeni. Gasa, mislim da je u pitanju samo 55 tona SO2, tako? CS2. CS2.
CS2, na stranu što su svi ostali tankovi puni, što su svi ostali bazeni puni, koje čega i mi nemamo pojma što se tamo zapravo se nalazi. E, dakle, oni računaju i na viskozu, da, eto, ukoliko se lokalno stanovništvo ovom ne složi, može da bude, eto, procesno postrojenje u viskozi i sve su izračunali do tih detalja, s tim što ako procesno postrojenje bude u viskozi, onda otpadne vode idu direktno u Drinu, kako je to u njihovim tabelama i navedeno. Sve je proračunato, sve znaju, osim kako da uklone rizike, to ih preterano uopšte ne interesuje, a rizici postoje za sve od buke, saobraćaja, dotle idu da su čak, ne samo da tvrde da je ceo depozit u njihovom vlasništu, dakle u vlasništu kompanije, pazite, to su ozbiljne tvrdnje za bilo koju kompaniju, nego idu dotle da čak planiraju mogući privatni put svoj da imaju, koji bi samo oni koristili, niko drugi, znači gledaju maksimalno da smanje svoje troškove, što se vidi od broja zaposlenih ljudi koji bi tu crnčili kao robovi po 12 sati dnevno, do toga da imaju svoj privatni put, da čak vodu koju bi uzimali iz Drine za proces, jedan deo bi preradili da im to bude voda za piće. Oni gledaju da naprave jednu državu u državi i da ni na jedan način ne zavise ni od grada. Strogo vode računa o tome, sad su oni u procesu pravljenja, možda da će biti studije ili ne, ne znamo, za trafostanicu u Brncu, koja bi verovatno opet bila u njihovom vlasništvu. Šta još ima interesantno da vam kažem? Da konačno, posle dvije godine traženja i moljenja, imamo i analize jalovine, imamo analize razne otpadnih voda, apsolutno svega, sve njihove proračune, šta, koliko, čega očekuju da proizvode, po tim proračunima i trenutnim cenama na berzi, godišnje bi imali neto oko 2 milijarde i 800 miliona dolara. I vraćam se na ono što nam stalno pričaju, da li oni će da ulože 2,4 milijarde u izgradnju zajedno rudnika i postrojenja. To je ništa. Znači oni to vraćaju za godinu dana, za manje. Kažu, uložit će oko 100 miliona u zaštitu životne sredine. Prvo, ako moraš da ulažeš u zaštitu životne sredine, automatski priznaš da imaš problem sa tim i da ćeš je oštetiti. Ta cifra je ništa spram ovog projekta, ali mi naravno ne pristajemo ni da oni sve što zarade daju, nas uopšte taj rudnik ne interesuje. E sad, Rio Tinto, nek sedne tamo, nek se presabere šta mi sve imamo, a puštaćemo u javnost sve kako stignemo da pregledamo i mi, a oni sad nek lepo razmisle šta im je sve iscurilo iz kompanije, a mogu da kažem da je iscurilo sve. Do toga da oni čak i u mailovima kad među sobom razgovaraju, kažu, pa dobro, bit će problem buka, neće moći da se živi tamo pored. Treba vidjeti ako može da se otkupi još zemlje u zagradi, ali samo ako može. Kao, ako imamo sredstava za bacanje, ako ne, pa neko ostanu tu, nek žive. Tako da sad smo još sigurniji da je projekat gori nego što smo i mogli inicijalno da zamišljamo i nego što smo mislili i nego što su i naši stručnjaci sugerisali. Tako da zahtevamo apsolutno svako ukidanje prvo od prostornog plana koji se tiče područja posebne namene za projekat Jadar pa nadalje. I ja sad ne bih više o tome, samo bih kratko rekla ovo što se tiče zelene agende koju je Zvezdan malo pre spomenuo, a to je da ne postoji nikakva zelena agenda koja je uistinu zelena i da svako ko iole želi da se bavi ovim bilo kao skupim hobijem, kako to u našem slučaju izgleda, ili profesionalno, morat će malo dublje da uđe u to. Ne postoji zelena agenda. Razlog zbog koga mi imamo problem sa litijumom u Srbiji sada, ne samo u dolini Jadra i u Rađevini, nego širom zemlje, je upravo ta agenda koju je Evropska unija nazvala zelena. Još prošle godine oni su na listu sirovih kritičnih materijala stavili litijum. I ne znam po koji put ovo ponavljam. To znači da je Evropska unija apsolutno smatra litijum neophodnim za zelenu tranziciju. Zelena tranzicija ne postoji, ja sad neću ulaziti u sve problematike litijuma, kao što je Zvezdan već rekao, u pitanju je, znači, crna energija po svim mogućim merilima, a sam litijum ne pravi nikakvu energiju, nego služi za skladište energije. Dakle, obećavati zelenu
agendu i zelenu tranziciju građanima Srbije je jako neodgovorno i predstavlja, mogu slobodno da kažem, obmanjivanje javnosti, jer svako ko uopšte koristi takve termine bi trebalo odlično da zna šta oni znače. Ne postoji zelena agenda, postoji ali je lažna i ne postoji zelena tranzicija zato što nije moguća. Fizički to ne može da se izvede na način na koji su svetske vođe to zamislile, a zamislile su da to izgleda tako što će se otvarati žrtvene zone. Mi smo takođe, mi smo jedna od žrtvenih zona, odavno smo već svrstani u zemlje globalnog juga i tom problemu se mora tako i pristupati. Da bi došlo do promene, da bismo izašli iz problema u kojima se globalno nalazimo, mi moramo da promenimo mnogo toga, postoje alternative, moramo da menjamo svi svoje navike, da smanjimo pohlepu na minimum ukoliko je to moguće, pri čemu naravno najveći deo odnose onaj bogatiji deo stanovništva. I moramo da razmišljamo o odrastu umesto robovanju stalnom i konstantnom ekonomskom rastu koji nužno nije dobit. Ekonomski rast nužno ne znači da je u pitanju benefit. Neću sad previše o tome zato što je to jedna od alternativa o kojima mi govorimo sa našim kolegama iz drugih zemalja i sa drugih kontinenata, posebna tema. Dakle, da bi postojala zelena tranzicija, zelena agenda, da mi izađemo iz problema u koji nas je ekstraktivizam lepo uvalio, mi moramo da smanjimo taj ekstraktivizam, a ne da otvaramo nove rupe po svetu i moramo da napravimo jednu pravednu tranziciju. Ne postoji nikakva energetska zelena tranzicija bez pravednijeg društva i bolje preraspodele svega onog što na zemlji već postoji. Eto, hoćeš ti da? Da, samo da, znači, dakle, sad smo čuli taj deo, ja odavde ohrabrujem radnike Rio Tinta da napuste radna mesta, ja ih ohrabrujem da shvate da oni svoju stručnost i svoj moral ne smeju da žrtvuju za takvu prljavu kompaniju koja na takav lažan način razvija svoj projekat. Isto tako ih ohrabrujem da nam daju i svežije dokumente. Znači, slobodno, mi se trudimo, mi smo apsolutno pouzdan partner, u tome mi izvore nećemo otkriti. Dakle, apsolutno je moralno u jednoj takvom lopovskom biznisu, apsolutno nije krađa uzeti te dokumente, zato jer oni su po zakonu obavezni. Evo, ja ću vam samo reći, dakle, vi u tim dokumentima imate detaljne opise kvaliteta vode, imate opise projekte uzimanja vode. Znači, iz cele Drine, iz Jadra. Znači, tu Jaroslav Černi radio. Čitav tim je Jaroslava Černija bio u tome uključen. I sad i mi kao građani nemamo pravo na te informacije, a oni imaju pravo na te informacije. Znači, imaju pravo da znaju šta ima, gde ima, kako se koristi. Oni planiraju da koriste. Sve analize zemljišta, vazduha, vode, sve što tamo gde mi živimo, to je njihovo vlasništvo. To su informacije koje moraju biti dostupne javnosti i ja sam o tome od početka govorio. Znači, plan posebne namene je donet bez overenih rudarskih rezervi. Oni su rudarske rezerve overili godinu dana kasnije. Znači, kako vi možete u jednoj organizovanoj državi da dozvolite da se rudarske rezerve ne znaju, a da vi već pravite prostorni plan? Ne zna se koliki će biti rok trajanja. Direktorka lažno predstavlja ljudi. Direktorka je lažno govorila nam je 30 do 60 godina, u dokumentu piše 97. Ona može da kaže, pa dobro, mi smo od toga odustali. Ja ne znam kako ste odustali, ali ja vidim dokument gde to ima. Znači, dovoljno puta smo videli laži. Ja sam to inače rekao u jednom saopštenju pre nekoliko dana, da Rio Tinto i Zijin imaju dovoljno elemenata da budu izbačeni na glavačke iz Srbije. Znači, apsolutno nemaju šta ovde da traže. Što se tiče zelene tranzicije, ja jesam za zelenu tranziciju, ali pre svega, znači, ide energetska štednja, pre svega ide naći alternative. Znači, mi smo to već videli ove godine u Akademiji nauka i umetnosti, mislim da nije dovoljno puta ponovljeno, ja ću ponovo da ponovim. Znači, alternative litijumu što se tiče tih baterije su natrijum-ionske baterije, ljudi moji, to je profesor objasnio u Akademiji, i više te priče o tome da je litijum nafta, a litijum nije nikakva nafta. Znači, litijum je baterija, on je jedna hemikalija koja će biti korišćena u hemijskom akumuliranju te struje i to nije nikakva nafta. Znači, čak i naši rukovodioci se služe svesno i namerno pričaju laže. Znači, zavode javnost, litijum nije nikakva nafta, litijum je neobnovljivi izvor i on nije bez alternative, a u ostalom Srbija ima alternative za akumuliranje energije u velikim hidrocentralama, odnosno reverzibilnim, što je, hvala Bogu, ministarka Vlade i pokrenula ove godine.
Znači, mora da se preispita kako će se vršiti ta tranzicija. Ne može se ovako, što kaže Marija, ekstraktivizmom i uništenjem teritorije Republike Srbije i građanstva i pravnog sistema napredovati dalje sa ovim projektom. E sada bih predao reč gospodinu Momčilu, on ima neke ovako načelne, da tako kažem, političke stvari da kaže u toj zelenim pokretima, pa izvolite. Evo ovako, ja ću samo na kratko osvrnuti, pošto sam njima praktično predao ovu temu oko Rio Tinta. Ja bi ovaj plan, kad smo dobili ovu informaciju, kad nas je čovek taj nepoznati insajder nazvao i rekao, nismo ni slutili do čega smo došli. Ovo se radi praktično o svim onim dokumentima s kojima raspolaže Rio Tinto, a možda naša država i ne zna o čemu se tu radi. Ove dokumente koje smo tek počeli da ja smatram kao jednim zločinačkim planom za uništenje jedne zemlje. I smatram da su nas uveli u specijalni rat odavno i bojim se da specijalni rat, jer to je pravilo, jednog momenta ne pređe u građanski rat. Ako vam samo kažem da oni uopšte ne kriju i mimo ovih dokumenata da planiraju od tri dalekovoda koja će napraviti iz Jadra, da će jedan biti u privatnom vlasništvu i bit će direktno nakačen na hidrocentralu Mali Zvornik. Praktično hidrocentrala Mali Zvornik će biti i ona u njihovom vlasništvu. I on to i ne kriju. O depozitu rude i minerala koji se nalaze u zemlji također ne kriju da je to njihovo vlasništvo, iako to niko, ali oni smatraju i mislim da su se s nekim i dogovorili da je neko preuzeo obaveze, ne obećanje, nego obaveze. Tako da tu pozivam novinare, pozivam sve medije da se uključe u ovo. Mi ćemo morati ovo obznaniti kompletno, jer pošto smo dobili, toliko ćemo i po tim pare ćemo i dati. Znači, besplatno smo dobili, besplatno ćemo i podeliti ovo sa narodom. Zanimljivo je, očekujem sad reakciju i tužilaštva, očekujem svih državnih organa, ali najviše novinara. Očekujem da se novinari zainteresuju za ovo, jer ovo su strašni podaci za koje smo mi naišli u ovim dokumentima. A tek smo zagrebali, znate. Ako vam kažem samo da ta deponija koju oni su obznanili tek prošle godine u dolini Jadra, koja bi trebala biti neka priručna ili rezervna deponija, ona je projektovana, kako je Marija rekla, i završena 2016. godine. Međutim, kapacitet te deponije je samo oko 4,5 miliona tona jalovine i tog otpada. Od ukupno, koliko ja procenjujem na bazi, i tu su nas slagali da će ukupna deponija biti kapaciteta 57 miliona tona, ako su rezerve rude 158 miliona, ako neće iskoristiti ni 50 miliona u gotove proizvode, preko 100 miliona tona će biti smešteno u naše kraje. Međutim, Rio Tinto je 15.9. posle onog nesretnog Ćutinog ekološkog ustanka saopštio neke podatke, verovatno im se omaklo, da oni nikad te deponije neće formirati. Šta znači, neće ih završiti, neće ih privesti svrsi, jer će stalno uzimati sa te deponije te pogače koje će oni presovati, pa jednog momenta će vaditi litijum, kad im se svidi, vadit će kadmijum, kobalt i svega onoga šta ima tu. Marija će vam kasnije reći nešto i o uranijumu. Ali šta se, moram još ovo da napomenem, došao sam do izvesnih podataka da ta deponija koja se planira u Rađevini, u rejonu Štavice, na 450 metara nadmorske visine, znači počinje, nije više za njih toliko zanimljiva i da planiraju deponiju tog kapaciteta da naprave u blizini Tronoše. To je Korenita. To je još žalosnije. Jednostavno, oni nemaju rešenje nikako za deponovanje tog materijala. Eto, to da dopunim. A sad bi se ja vratio na ovu moju temu koja se tiče uloge evropskih i domaćih zelenih u ovom problemu Jadara. Projekat Jadar je prvo problem, pa tek onda projekat. Vidite, verovatno svi pratite dešavanja oko ovoga, međutim neke pojedinosti sigurno ne znate, pošto sam ja od prvog dana već pune dve godine na terenu, tamo sa Marijom, sa Zvezdanom i s njegovim saradnicima. I moram vas upoznati sa izvesnim grupama, interesnim, prvenstveno interesnim grupama, pa tek onda može se govoriti da su neka udruženja koja su se oformila u zadnji pola godine i koja pokušavaju
da amortizuju sve napore da se zabrani rudnik litijuma u Srbiji. A evo, evo kako, možda će to malo izgledati čudno, ali je to tako. Mi smo napravili dva dobra protesta sa tim udruženjem Ne damo Jadar iz Gornje Nedeljica, posle čega su oni prekinuli svaku saradnju s nama, jer su dobili drugoga vodiča, tako kako da ga nazovem, Mijatović Miroslava, lidera pakta, koji je inače bio i kako se kaže, portparol ili glasnogovornik gradonačelnika Loznice svojevremeno. I oni su krenuli svojim putem. Putem izdaje, to mogu slobodno da kažem, jer slobodno su meni decidno taj Zlatko Kokanović, potpredsjednik reda, rekao kad sam ga pitao, hoćemo li da idemo sad na nalogodavce ovoga, ove propasti koju nas spremaju, on je meni rekao to decidno, da oni protiv Vučića neće, protiv lidera tog pakta neće, a prethodno je bio na razgovor kod Ane Brnabić, Nedimovića, sve su oni ekspresno dobili te prijeme, međutim, oni ni dan danas ne kritikuju vlast, nego samo Rio Tinto. Rio Tinto je prolazna pojava, sad se zove Rio Tinto, sutra će se zvati ovako ili onako i to više nije bitno. Ja sam imao jedan bliski susret skoro sa Vesnom Prodanovićem kad me na parkingu udostojila, da tako kažem, susreta i rekao sam, kad je ona rekla da našla je razlog da mi priđe, bio sam sa unukom, evo zašto... Zašto je ona prišla meni? Da mi saopšti kako oni to bože ne šalju policiju na naše skupove i naše proteste. Ja sam njoj rekao, pa taman posla da ako je dotle došlo da vi odlučujete da li ćete vi slati policiju, valjda ima ministar policije sa svojom strukturom koji to radi. Međutim, to je tako. Ja sam cenio taj susret kao njihovu slabost. Mi ćemo za jedno 7 dana objaviti još neke ekskluzivne vesti koje će biti na njihovo zaprepašćenje. I oni znaju da ćemo mi to saopštiti, ali to nek ostane za sad. I znaju da smo im, kako se u žargonu kaže, ušli među rebra, da posjedujemo sve što su imali u svojoj dokumentaciji. Vidite sad, evo idemo, ako krenem sad na to udruženje Ne damo Jadar, koje je raskinulo saradnju s nama, je sada u jednoj grupi tih domaćih zelenih koju predvodi Nebojša Zelenović sa izvesnim Ćutom Aleksandrom Jovanovićem. Tu su još i, čini mi se, Smelo za Loznicu, isto jedna grupica nedefinisanih načela. I ono što je najzanimljivije, ekspresno su došli do toga da im u posjetu dođe Viola von Kramova. Vidite, te terene su ekspresno samo posjećivali 1941. godine i 1914. godine njeni sunarodnici i njihove posjete su tad bile katastrofalne po nas. Da jedan izvestilac za Kosovo, koja se iznačno, znate svi kako se deklariše i šta bi uradila sa Kosovom, odnosno šta bi uradila sa celom Srbijom i sa vaskolikim Srpstvom, je udostojila te, ne znam više kako da ih nazovem, posete u Gornjim Nedeljicama. Neko je možda imao priliku da gleda i snimke, video snimke sa toga. Mi znamo sve šta se događalo. Ona je srdačno dočekana od tog Ne damo Jadar, odnosno Zlatka Kokanovića, potpredsjednika, znači Nebojše Zelenovića i bili su tu još neki iz Ne dajmo Beograd i taj Mijatović. I vidite šta se desilo. Oni su bili iznenađeni, ja sam to nazvao jednim porodičnim skupom, pošto su pre njih u portu crkve. To se sve događalo, možete zamisliti, u porti crkve Svetog Georgija, u toj svetinji koja posle tronoša najznačajnija i najstarija u celom tom zapadnom delu Srbije. Došli su predstavnici Vidoja Petrovića, gradonačelnika, neki odbornici, znači sunarodnici tih iz Ne damo Jadar. Posle incidenta koji se desio, taj isti Zlatko Manojlović je sikirom branio Kramonovu. Nije imao razloga, ali vidjeli ste na tim snimcima sve da je vitlao sikirom po povrti crkve. Svešteni kojeg smo kasnije, posle izvesnog vremena, pitali šta je se desilo, se pravio da je bio u izolaciji, da nije znao i da je to Bože kažnjen zbog tog incidenta. Mada je nama na mjesec dana pre to rekao da više ne možemo nikakve skupove držati u povrti crkve i mi smo to poštovali, ali oni nisu. Vidite, to je ta grupa koja pokušava
da amortizuje sve ovo, jer Kramonova, šta je rekla Kramonova i u Nedeljicama, to neće niko da saopšti ono najvažnije. I šta je izjavila pre neki dan u emisiji Pravi ugao kod Gojgićke. Ona uopšte nije rekla da se zalaže da je protiv rudnika. Ona se zalaže da će se primeniti, ako je moguće, i nemački zakon i zaštite životne sredine i u Srbiji. Kod Gojgićke je bila izričitija, rekla njima treba taj litijum i tu nema spora više. Ako treba, ona će dovesti i međunarodne stručnjake da nas ubede u to. Kogod je gledao, zna da je to tako. I ne može se nikako preći preko toga da je ona direktni zaslanik Merkelove i Aleksandra Vučića. Vidite, mi nismo nikad težili da idemo, da dižemo tenziju, da popularišemo sebe. Međutim, mi svaku svoju aktivnost i sve do čega dođemo odmah objavljujemo. Mediji koji se nazivaju isključivo nezavisnim, oni kad ne znaju čime da popune, čini mi se, program, zovnu ćutu. M je zabavno, M je besplatno. A o ćuti, ne znam da li znamo sve o kakoj se ličnosti radi. Pomenut ću još ovih par domaćih, to je ovaj Podinski antikorupcijski pakt. Zamislite, to vodi čovjek koji je inače optužen za korupciju. Sve je to sad jedna družina oko Ćute i Zelenovića. Prema tome, ja smatram da je ta grupa predviđena da potpiše kapitulaciju ako dođe na vlast. Ako ne dođe, sigurno će u nekoj koaliciji sa Aleksandrom Vučićem to da uradi. Ja bih voleo da nas demantuju u bilo kom delu bilo kog našeg izlaganja ovdje. Vidite, ovo podataka što mi sad imamo, ja smatram da mi to više nemamo, to ima narod Srbije i mi ćemo to, kako budemo listali i dolazili do toga, deliti, da se zna ko je ko. Jer imamo i dojavu da se tim dokumentima nalaze i određene ličnosti, što je prilično škakljivo za počev od opštine Loznica pa do vrha. Tako da, mislim da nije pretenzijozno kad kažem da nas ova koalicija koja je već krenula u izbore, znate, ispred sebe vidi tu pustu vlast, to poslaničko mesto, ti 3%, što je neverovatno da ćemo od nekih grupacija, interesnih grupacija, prodati državu za 3%. Verovatno ste svi i svedoci pojavljivanja Vojislava Šešelja, koga ja inače znam iz vremena 90. godina i znam kakvu je snagu ta radikalna stranka imala, gdje sam bio direktno uključen. I znam da je on profućko preko 1,5 milijuna narodnih glasača i tu stranku je prodao za svoje lične interese. On se pojavljuje svako jutro na režimskim medijima i ne da reklamira. On prosto histeriše da se ovaj rudnik otvori, nije samo ovaj, cijela Srbija da se pretvori u rudnik. Čak je izjavljivo da treba zagaditi sve u Srbiji, kao što je Nemačka radila pre 50. godina, pa ćemo kad se osnažimo posle da budemo imali novaca, mi ćemo očistiti svoje reke. Znači, imamo strašnu situaciju da određene grupe rade direktno, druge to rade ne znajući. Ja pretpostavljam da ovdje ljudi, neki iz tog ne damo jadan, i ne znaju šta rade. Međutim, saradnja sa Kramonovom ih toliko je ofirala da tu više nema nikakve reči. Taj Zelenović je više puta, dolazeći iz Brisela, čak i na onom jednom Ćutinom ustanku, nazovi ustanku, rekao da je dogovor moguć. Bio je u Briselu i zaključio je čovjek da je u razgovoru sa predstavnicima iz Brisela rekao da je dogovor moguć. Prema tome, dogovarati se oko rudnika znači da je rudnik već otvoren. Tako da nema govora više.
eto, ja bih za sad toliko, ukoliko neko ima pitanja, ja ću rado još pojasniti svega ovoga. Pa evo, Zvezdan i Marija, još oko ovih stvari da vam pojasnim. Još jedna važna stvar na kojoj smo jako dugo radili zajedno sa udruženjem Earth Tribe iz Londona i sa američkim pravnim centrom za prava prirode koji se zove Earth Law Center. Radili smo nekoliko mjeseci unazad i u septembru mjesecu smo uspeli zajedno, dakle Earth Tribe London, Earth Law Center San Francisco i Zaštiti Mater i Razinu, da predamo tužbu protiv države Srbije po Bernskoj konvenciji. Iz kog razloga? Republika Srbija je potpisnik mnogo konvencija i stiče se utisak da su naši vlastodržci decenijama tako potpisivali šta im se kad nudilo, bez obzira na to šta to obavezuje i u sebe nosi. Bernska konvencija štiti određene životinjske vrste koje se smatraju zaštićenim. U Jadru i Rađevini ih ima na desetine. Nakon dugog rada na tome, uspeli smo da zajedno sa pravnim timom iz Amerike i sa pravnim timom iz Engleske podnesemo konačno tu tužbu protiv Republike Srbije za svesno kršenje zakona koje je sama usvojila, ratifikovala, koje je dužna da poštuje, a koje krši samom pomisli da bi se ovakav projekat ostvario bilo gde u Srbiji, pogotovo tamo gde postoje i žive na desetine zaštićenih vrsta po ovoj konvenciji. Tamo ima još mnogo zaštićenih vrsta koje nisu samo životinske, ima i biljnih, ali i životinskih koje su zaštićene nekim drugim direktivama i konvencijama. Interesantno je da je Republika Srbija, odnosno smo mi odmah od sekretarijata, od Bernskog sekretarijata iz Strasbura u septembru kad smo podneli ovu tužbu, dobili odgovor i da je Republika Srbija, odnosno vlada Republike Srbije odmah obaveštena o tome, imaju rok da dostave svoj odgovor, nešto svoju odbranu do kraja januara 2022. Interesantno je da niko iz vlade, naravno, nije saopštio da su dobili ovo što je vezano za Bernsku konvenciju. Evo, mi sad sa nestrpljenjem čekamo da vidimo šta će da kažu u svoju odbranu. I apsolutno smatramo da imamo tu jedan uspešan slučaj koji može da potraje neko vreme, ali izuzetno uspešan na međunarodnom nivou. Zahvalni smo veoma na saradnji Zoe Lujić koja vodi Earth Tribe u Londonu i Grantu Wilsonu iz Earth Law Centra, našem advokatu koji je to sve spakovao i pomogao nam da formiramo, kao i mnogim drugim ljudima koji su bili uključeni u formiranje te žalbe i radu na tome. Činjenica je da je kompanija Rio Tinto godinama unazad prenebregavala da su Jadar i Rađevina, kao i Cer, jedna celina, prirodna celina, takođe kulturno-istorijska, ali u ovom slučaju za nas sada najvažnije, to predstavlja jednu homogenu prirodnu celinu koja je dom mnogih biljaka i životinja, koje za razliku od ljudi ne mogu da se isele, ne mogu da se presele, ma kako o tome maštali i razmišljali vajni biolozi kompanije Rio Tinto. Tako da ovo smatram jednom izuzetno značajnom vešću, zato što je konačno podneta prva međunarodna tužba protiv Republike Srbije, a da je vezano za projekat Rio Tinto. Samo kad smo kod ovoga, znači, ovo smo trebali možda i kasnije reći, ali evo, dobili smo, što kažu, ovaj dogovor da i ovo objavimo. Srbija mora do 31. januara da se izjasni o ovom. Ovo će ići brzo, nisu to naši sudovi. Tako da, ako šta presudi, to će biti ovo, budite sigurni. Je li ima pitanja nekih, izvolite? Komentara? Izvolite. Milena Babić, penzioner, bivši ekološki novinar jednog 10. godine. Ja sam verovatno zbunjena kao što su, ali ovde sam kao voice populi. Nisam kao novinar. Zbunjena sam svim ovim informacijama koje čitam preko društvenih mreža, za televiziju sam isključila, ali to inače sve pratim.
šta se tu zapravo sve događa i pravim neki svoj mozaik. Tako da i ovde sam došla da bi taj svoj mozaik nekako popunila. I on se dopunjava i onda neke stvari opet poništava, ali ako ja, koja to nešto kao znam, aj nazovi da znam, budući da sam napisala hiljade tekstova i radila i za televiziju i za novine, da sam ja toliko zbuđena, ja ne znam kako će biti i ovaj narod kad bude došao sutra, ima onaj tamo listić i koga će zaokružiti. Jer mi smo, sećamo se jako dobro da je bilo zelenih toliko, počevši od Dragana Jovanovića, najpoštenijih na početku, pa je bio, ne znam, nekoliko njih tih stranaka koje nisam mogla ni zapamtiti, pa je bio Karić, pa je bio ovaj, kako se zove, Čabradi, pa oni su svi nas izdali, nas koje mislimo zeleno, a ja mislim zeleno, i ima dosta ljudi koji slično misle kao ja. Bojim se da ne bude sada opet i ovo nešto Beli Preletačević ili tako nešto, pa da upostavljam... A to će da bude? E, to je ono što... Ja! Što... Vidite, ja sam hoću da vas podsetim na jednu stvar. Ja sam malo pre rekao da smo mi prošle jeseni dobili dokument iznutra iz Rio Tinta, koji je došao do Ćute. Ćuta je taj dokument, mi ne znamo kako. Znači, neko je njemu dostavio. Pazite, dokument ide direktno na mene i na nju, a on ga dobije u ruke. To je prvi znak pitanja. I uzme i odnese ga direktno ministarki, tada je bila, dobro, tada je odnela, on je odneo tadašnjoj ministarki prostornog planiranja, sadašnjoj ministarki rudarstva i predao joj taj dokument, a mi smo taj dokument dobili iz Rio Tinta sa jasnom namernom tog zaposlenog da nam bude koristan kad bude došlo procena uticaja. I ja sam odatle izveo jednostavnu konsekvenciju, ja sam odavde već govorio o tome. Znači, postoje zelena kukavičija jaja, zelena tema se sad koristi i svako bi, pričamo kao evo sad ekologija, pa sad svako se jednom naskače na tu ekologiju. Znači, ja sad morao bi da održim tiradu od pola sata da o tome govorim. Ja ću samo reći da zeleno, životna sredina, moram da kažem jednu strašnu stvar i sad ću da je kažem, da sad nisam imao priliku ovako javno, najbolja država za ekologiju bi bila Hitlerova Nemačka. Zato jer tamo možeš da uvedeš teror i da kažeš ubijamo ono ko baci papir i gotovo. Znači, nije stvar samo u zelenom, po znacima navoda. Srbija je i nešto više od toga. I u tom kontekstu ja pozivam građane, pazite, ima preko 50% građana koji se osjećaju kao ja, koji u ovom trenutku nemaju nikoga da ih zapravo predstavlja. Znači, ja se ne izigravam, svi su isti. Molim vas da se to razumemo. Sarađivao sam sa Dverima na lokalu, sarađivao sam, imao sam konferenciju sa Dverima. Sarađivao sam sa Narodnom. Davao sam im impute za zakon o rudarstvu Dverima. Davao sam Narodnoj stranci impute. Pokušavali smo da sarađujemo sa ovim sadašnjim kao ekolozima. I ne izigravam nekog kao, sad ja kao ne mogu s nikim da sarađujem, ja se ne sposobim da sarađujem. Ne. Radi se o tome da je Srbija i nešto više. Srbija bez Kosova nije Srbija. Srbija u kojoj se uvode ovakve mere, kakve se uvode, neću da ih spominjem, da ne pokvarim konferenciju za štampu, nije Srbija. Znači, postoje određene stvari koje su izvan toga i neoliberalne ideologije. Evo, samo ću da spodstim, Tomašević u Zagrebu je uzeo i ukinuo je pristojbe za ove hraniteljske porodice i onda sam dobio prigovor na Facebooku, šta bi ti, kao nemaš ti pojma o Tomaševiću, ja znam Tomašević, ja sam s njim radio dok je radio u zelenoj akciji, ljudi moji, poznajem čoveka, nije to. Nego ljudi, neoliberalna ideologija koja se promoviše i koja se možda malo ofarba u zeleno, ne znači, videli smo Kramonku. Ali moram da kažem jednu stvar, ja sam to već rekao na jednom događaju, ne zaboravite da je Joška Fischer bio zeleni i da je zelena partija glasala za bombardovanje Srbije 99. godine. A to je neofašizam. Ja, izvinite, ali ja moram to da kažem, prosto mi živimo u zemlji gde smatram da je većina populacije hrišćanska, pravoslavna i ne mogu da prihvatim da ja moram da budem neoliberalni zeleni da bi bio zeleni. Meni su već neki ljudi prilazili i pitali me zašto ne osnovimo narodnu zelenu, kako god, pokret ili nešto. Znači, radi se o tome da ljudi osjećaju, ja moram tu da se složim malo sa Marijom što je rekla, mada ja sam zeleni, kako da vam kažem, ja se borim za to da se ukine ugalj, ja se borim za to da ne bude nuklearne energije, ja se borim za to da se ukinu fosilna goriva. Ja zato moram da se borim za alternativnu energetiku. Ali, ljudi, ne možete vi promovisati takve vrednosti i ucenjivati Srbiju sa takvim vrednostima i govoriti da ako nisi takav, onda nisi zelen.
u tom. Ja mislim da je to pravi odgovor na ovo što ste vi rekli. Ja sam recimo sa Čabradijem sarađivao i moram da ga pozdravim odavde, on je mene prevario i nije uložio zahtev koji sam ja imao, koji smo zajedno dogovorili. I mene prevario. Recimo, znači, samo da, o Čabradiju, ima i drugih. Tako da u tom smislu ne izigram ja se tu neku finoću, ali jednostavno ekologija je sada lukrativna tema. Vidite kako se svi nešto kao koalicioniraju, sve se nešto kao se skupljamo, međutim, postavlja se pitanje kuda to vodi. Pazite, neoliberalna ideologija od 2000. godine, koja nas je dovela na put u Evropsku uniju, nas je dovela u pravac standarda. Znači, ti standardi podrazumiju vladavinu prava, ali isto tako industrijske, ekološke i druge standarde. Međutim, ti ekološki standardi nisu doveli do toga da se u Srbiji i u drugim evropskim državama da se promene određene dubinske određene vrednosti. Znači, vi imate povećan broj abortusa, vi imate razvode beskonačne, znači pola populacije razvedeno, vi imate povećanje narkomanije, vi imate povećanje smrtnosti, vi imate mladu populaciju koja beži iz zemlje, vi imate konzumerizam i sad se vraćam na ovo što je Marija rekla. Neoliberalna ideologija je stvorila ove klimatske promene i stvorila je ovu ekološku katastrofu i nek mi niko ne kaže da se u okviru neoliberalne ekonomske dogme može napraviti zeleni otklon, jer ne može. Već ljudi vide da recimo vlasništvo nad izumima za obnovljive izvore energije u rukama nekoliko ljudi. Solarne panele pravi nekoliko kompanija. Vetrogeneratore pravi nekoliko kompanija. Zašto oni to ne daju besplatno na tržište? Zašto? Pa zato jer je to i dalje neoliberalna agenda. On će da pravi ekstra profit na tome. Znači, o tome se radi. Tako da, ja stvarno znam da je to sad možda malo politiziranje, a nije. Ovde se radi o ozbiljnim, strateškim, dubokim, ideološkim pitanjima i mora da se zapitamo šta to zapravo znači zaštiti životnu sredinu, kako treba da živimo, kako mi treba da se promenimo da bismo živali na taj način. I reći ću jedan tabu ću da slomim, da se mi potpuno razumemo. Moja organizacija, Centar za ekologiju i održivi razvoj, je pre 3-4 dana ili par dana smo imali u Tuzlu konferenciju sa verskim zajednicama o klimatskim promenama i životnoj sredini. Dakle, ja kao vernik nisam predstavljen u neoliberalnim zelenim pokretima i kao vernik znam da mene kao hrišćanina obavezuje Bog da čuvam životnu sredinu. I te vrste, tih 150 vrsta u Jadru ću pre ja kao hrišćanin da sačuvam nego promoteri neoliberalne agende, jer njima je cilj samo da minimalizuju štetu, meni je cilj da im zaštitim život, meni je ta ptica važna. Razumete me? Znači, verske zajednice, versko pitanje je životna sredina i ne možeš imati sistematsko i namerno isključivanje i verskih zajednica iz toga. Sad znam da se ovo čini kao sad jednom skok od 180 stepeni, ali je, priključio, molim, znači, jeste, geologija. On je čovjek progovorio, ja se po nekim pitanjima s njim ne moram slagati, ali on je sad progovorio i ja se nadam da je to isto što smo mi uradili u Bosni. Znači, tamo je episkop Zvorničko-Tuzlanski blagoslovio, tako da kažem, tu konferenciju sa naše strane. Dakle, koji smo govorili, gde smo se susreli sa katolicima i muslimanskom zajednicom, i govorili smo o klimatskim promenama. Znači, i tamo je zaključak bio jasan. I vidite, katolički Franjevac je rekao da je neophodno da država donese zakone koji će biti u skladu sa tim najdubljim vrednostima. I bez toga nema, vidite, ja sam svedok toga. Donose se zakoni, ne sprovode se zakoni, nemoralno se smatra da je zakon šta? Samo neko uputstvo. Za mene važi, za drugog ne važi. Vi imate zakone Republike Srbije koji se nasilno menjaju da bi ugrozili prava građana. Evo, ja sam malo pre o tome govorio. To je direktno dolazi iz nemorala. To je direktno dolazi iz tog jednog fleksibilnog shvatanja zakona i morala i tu se vraćamo na pitanje, samo zeleno po sebi nije odgovor. Prosto Nemačka, kako da vam kažem, je pokazala, oni nama izvoze, moram da kažem, oni nama izvoze ugljene tehnologije. Znači, Nemačka koja je zadrta da ukine ovo i ovo, nama ThyssenKrupp uz garancije Nemačke državne banke izvozi mašine za Kostolac. Ja se borim i protiv toga. Znači, ja to danas nisam spominjao, ali hoću da vam kažem da postoje jedna apsolutno hipokrizija. Jasno, čuvaju svoju državu, totalno. Da. A dođe mi Kramonka i priča mi o tome da je ipak, znate kako, nama treba za zelene automobile, za zelenu agendu, nam treba litijum. Ljudi, to vam isto kao male hidrocentrale. Male hidrocentrale su neprihvatljive u bilo kojoj formi. Sad, u ovom trenutku, očigledno je da su one devalvacione, da sve uništavaju, znači to nema, ne može. Isto tako je neprihvatljiv litijum, da on bude osnova za bilo kakvu
tranziciju. Zašto? Pa, brate, ja se borim za zelenu energiju, ali neću dozvoliti da mi uništiš Jadar i Rađevinu da bi se vozio Francuz ili da bi se vozio Nemac sa Golfom. Izvinjavam, samo izvolite. Ja sam se, izvinjavam se, samo se, samo sekunda, samo da ispravim nešto. Ja sam se pogrešno izrazila, a za slučaj ko je hvatao beleške i ko će to da objavi, radi se o žalbi, o bernskoj žalbi, ne tužbi. Eto, samo to kratko. Aha, dobro. Ja nisam još, nisam još završila, ako mogu. Da. Pa, ja sam arhitekta Dragoljub Bakić. Ja hoću da kažem utisak, moj utisak sa ove konferencije za štampu. Mi znamo da nam preti opasnost od najvećeg svetskog trovača. Ugroženo je 19.000 ljudi i ugroženo je 22 sela i vi ste tamo najugroženiji. E sad šta? Zvezdan i Marija pričaju argumentovano o problemu otrova koji nam dolazi od Rio Tinta. Momčilo je po meni druga vrsta otrova. Jedna druga vrsta toksičnosti. Šta su vama problemi? Je li vama Ćuta problem? Je li vama Kokanović problem? Kako možete vi da zaratite tamo jedan protiv drugog kad imate ovakvu opasnost koja vam preti? Po meni ste vi ista vrsta točnice. Znate, ona druga, samo da završim. Da li ste pitali njih to isto? Što sad ne, ja imam priliku sad da razgovaram sa vama. Ja sam, ja znam Zvezdana, neka smo zajedno bili tamo u Šapsu na tribini, ne poznajem Mariju, pratim sve što radite, ali vi ste mene, Momčilo, potpuno sada poremetili. Ili ja sam mislio da jedino zajedno mi možemo sa pomoću ovo nas odavde koliko možemo da savladamo to zlo koje nam preti. Oni su rešeni da to sprovedu. Ovo danas što se dešava u Skupštini nam govori da naša država smatra da smo mi debili i onda donose zakone za debile. Za 5 dana da se rešavaju problemi eksproprijacije. Znači, nam vam praviti mnogo veća opasnost, nego da se sad zabavljamo violama, sekirama i ostalim. Vi morate da pružite ruku jednom drugom i da u ovome budemo jedinstveni. Ništa, Momčilo, nećemo postići ako se budemo svađali. Hvala lepo. Evo vidite, što se tiče sad ovoga zašto ne pružimo ruku i da zajedno... To je nemoguće jer mi smo ovo radili s njima. Oni su istupili iz ovog dogovora i ja vam tvrdim, meni je taj Zlatko Kokanović, koji je sad perjanica Ćutina i Zelenovićeva, je decidno rekao da oni na nalogodavce neće. Neće na Vučića i neće na ovaj režim. I otvorili su se od nas i oni otvoreno rade na tome da ovaj rudnik prođe. Mogu samo ja da dodam? Pošto sam ja isto u to uključen. Dakle, mi smo krenuli naivno u to da sarađujemo sa njima. Posebno je spomenuo pakt, posebno je, onda je se ubacio Jovanović Ćuta i onda ovaj Kokanović. Dakle, mi smo krenuli sa njima da radimo na tome, međutim, mi smo čak dobili takve stvari da smo ustaše, da sarađujemo i tako dalje, pošto ja sam Kalmar. Oni ne znaju kog sam ja porekla, oni ne znaju da sam ja, moj otac je Mađar, ali ja sam Srbin pravoslavac. Imam kolege u organizaciji, mi smo dobili napade takve od njih. Druga stvar, vrlo važna, moram da vam to kažem, u Nedeljicama su glasači SNS-a. Taj Kokanović nikad nije izašao da kaže, jeste, moji ljudi ovde su glasali za njih, ali smo sad došli da kažemo, ej, vi što smo glasali za vas, nemojte doneti plan za rudnik u Loznički prostorni plan. Znači, nema poštenja, nema iskreno da se to kaže i konstantno je bio napad, mi znamo da je to delom i zbog ovog što sam ja malo pregovorio o ovome delu, koji o toj zelenoj ideologiji, ali ja jednostavno sam ekolog od 2000. godine. Meni ne može niko u Srbiji da kaže da ja nisam ekolog. Mene, ako malo samo se upoznate sa onim što radim, znači meni da prigovori neko da nisam ekolog i da sam ovo i ono, to je jako smiješno. Ja se potpuno slažem sa ovim svađa, ne svađa. Zato sam rekao da smo danas, ne znam da ste pažljivo slušali, rekao sam, stojali smo pred parlamentom, stisnuli smo nos i stajali smo tamo. Znači, čak smo, evo, sad ću da kažem odavde da je bilo, čak danas sam prišao predstavniku, kako se zove ta partija, SS? P. Pa ovaj što je organizovao, kako se zove? Skupština Slobodne Srbije. Tako je.
Prišao sam, rečeno mi je, dobro, vi ste pozvali, pričat ćete i vi u kameru. Kada su došle kamere, okružili su, izgurali su nas na stranu i nisu nas ni pitali. A ja sam malo pre rekao, i to oni verovatno i znaju, 3. marta ove godine smo mi već uložili ustavnu inicijativu koja je jasno predviđala ovo što se sad dešava. Znači, imao sam šta da kažem, rekao mi je čak taj čovjek da ću imati šta da kažem i onda ja na to mogu. I mogu samo ovo da kažem. Sitna laž usmerena na mene danas pred Skupštinom, kad mi nije bilo dato da govorim u redu, ja se nisam gurao, neću da govorim, ne date mi u redu, ali nemoj mi reći govorit ćeš. Nego onda kaže nećeš govoriti, imamo dogovoreno ko će da govori. Na sitnoj laži se velika istina ne može stvoriti. Znači, ili istina, ili laž, između nema. Potpuno se slažem, potpuno cenim ovo što ste rekli, treba svi zajedno, nije moguće ovo izbaciti drugčije, ali recimo ja sam inače, da vam kažem, 96. stojao ovde malo dalje, ovde dole, na kordonu sam stojao 100 dana. Ja sam praktično izgubio studio zbog tog kordona. Koga da bih doveo na vlast? Da bih doveo Vesića na vlast? Da bih doveo Sinišu Malog na vlast? Da bih doveo, razumete, ne smem već ni da pobrajam, možete da me tuže, razumeš? Znači, da bih doveo kriminalnu, kako da vam kažem, organizovani kriminalni klan koji upravo donosi mafijaške zakone i onda mi sad kažeš, ajmo 2021. kao da sam ja zaboravio 96. i 2000. Ajmo sad svi zajedno da ga srušimo pa ćemo poslije da vidimo. Znam da vam se ovo činilo malo preteško, možda niste slušali šta mi govorimo inače, ali kad dođe nova vlast, ako dođe, ne može da bude ponovo 2000-ta. Ne može da bude ponovo, ajde da ga srušimo, jer videli smo kuda to vode. Videli smo da će strane korporacije izdominiraće, preuzeće i to se dogodilo i nažalost i sad se događa. Prosto, ja, zato mi je toliko bitno bilo da naglasim i ne neoliberalnoj agendi i pazi se neoliberalnog zelenizma. Znači, prosto znam kuda će to da vodi, jer Svetska banka i MMF, ja to nisam spomenuo da ne bude previše sadržaja, Svetska banka i MMF deceniju rade na prilagođavanju zakonodavstva u Srbiji i mi imamo toliko posla da ja ne stižem to da uradim, ali mi ćemo sada to sigurno uraditi, ja to obećavam ovde. Dakle, Svetska banka sad ima projekat visine, mislim, 80 miliona dolara ili tako nešto, gde govore o reformi rudarskog zakonodavstva i tako dalje. Svetska banka, znači, to je ideološki generator i onaj ko dođe na vlast, ukoliko se ne bude tome pokorio, on će vjerojatno da bude ili likvidiran, ili ne fizički, nego sklonjen ili tako dalje. Znači, MMF i Svetska banka su generatori ovakve neoliberalnog zakonodavstva gde vi možete da dozvolite na kraju da penzioneri jedva preživljavaju, da Ling Longovi radnici, oni tamo nesrećnici Vijetnamci, rade onako, da nemaš pravo na zdravstveno i tako dalje. Neću sad da širim to, ali prosto to je ideologija sa kojom ja prosto neću da radim zajedno. I zato smo mi od početka krenuli sa tim Kokanovićem, ja sam bio više puta na sastancima s Kokanovićem, sa tim paktom i tako dalje. Mi smo dobili da smo, ja sam čak dobio od njih direktno preko Facebooka pretnje da ne dolazim više, ko si ti i šta ti tražiš u našem kraju? Šta ti tražiš iz Subotice ovde? Čak sam dobio insinuacije šta sam po naciji i šta sam po verskom opredeljenju. Da znate. Nek proba da dođe bilo koji od njih iz Nedeljice, nek kaže ovaj laže, evo sad ćemo da ga tužimo. Pa znaju da je istina. Imamo sačuvane screenshotove sa Facebooka, sa Messengera. Znači, nije to neka lična svađa, nego je tu dublje nešto u pitanju. I nije džabe ovo što je on govorio. Ja sam ga čak smirivo da ne kaže sve što je planirao. On, ja mislim, nije rekao sve što planira, momčilo. Nije rekao. Da. Izvolite. Vi ste govorili ovde sad o dokumentima koje bi trebalo da se prezentuje javnosti. Ja ću biti vrlo konkretno. Na koji način mi možemo i da ćete to predstaviti javnosti, jer ne znam koliko ste upoznati, mediji, pa eto i blizu ljudi da piše o tome, su pod velikim pritiskom. Dakle, tužbama, koje su uopšte male, i na svaku vaše izneti stav, mi smo primorani, apsolutno moramo da tražimo njihov odgovor. Drugim rečima, moramo da čaramo. Interesuje me o tome koji način će to ići sukcesivno, da li ćete sukcesivno ili ćete sve održati konferenciju za novine, ovako. Ili ćemo dobiti neki dokument koji vidite. Možemo... Morat će sukcesivno, a možemo podijeliti nešto dokument. Podijelit ćemo po neki... Samo par bitnih. Možeš ti. Druga stvar, ovo što je gospodin Bakić rekao. Ja se izvinjam, ja ne mogu da prepoznam ko je pravi, ko je ovaj.
vi znate, ja sam uglavnom sa vama sarađivala, nisam Đutu i šta ja znam, ono kad sam radila, Janka, ili on prenosili ono što jest. Običan svet nije u mogućnosti da prepozna ko je pravi, a ko nije. To je jedna stvar. I druga stvar, mislim da medije, ono malo medija koji su ipak prenose ono što vi kažete, ne treba sa ovim da se izlazi oko sukoba, jer bojim se, što je rekao gospodin Bakić, da to u ovakvoj situaciji samo ide na stranu onima kojima je taj rudnik. Da. Ne bih da govorim o tome po kakvim je pritiscima Blic bio samo zbog neke fotografije. Da, znam, pričano nam je, rečeno nam je. Danima se o nama pričalo kao lažovima i šta ja znam. Zato i kažem da možda... Vidite, za te dokumente... Samo da iskoristite to, bojim se da ovo iznošenje sukoba i šta ja znam, vodite vi onako koliko... Ja imam poverenja u vas, u vašu organizaciju, videla sam da nije, jer bojim se da onda postaje sve na neki način, ajte da kažem, parodija ili neka namerno nameštena predstava u kojoj se više ne zna ko šta igra. Evo, samo toliko. Znači, ovo prvo mi je vrlo važno oko na koji način... Da, ja mislim da će to da bude, ja mislim da će to da ide tako sukcesivno, izvućemo, ono, mislim, recimo, izveštaj o vodi, koje daje, na primer, te institucije daju, oni tamo napišu uvek mora da bude ceo dokument objavljen. Znači, to je kao po zakonu, vidio sam onako dole u zaglavlju, piše, znači, ne znam, ima 10-12 strana i mora biti celo objavljeno, verovatno zbog toga što može da se vadi iz konteksta. Znači, tu bi trebalo, ja pretpostavljam da ćemo, mislim, tu će biti ograda, vi ćete reći, studija izvodljivosti je bila iz 2018. godine, sad ova će da dođe da slaže, ne, kao da će biti druga, a onda ću ja da je pitam, dobro, onda kako si tražila plan posebne namene, niti si ikad objavila feasibility studiju, nikad je ikad feasibility studija bila diskutovana, a sad odjedno pričaš da imaš ti treću feasibility studiju, ja sam kao glupa vlažav i ja nemam feasibility studiju, a ti ćeš da mi kažeš koju imaš. Znači, to treba da bude tema. Kako Rio Tinto može sa takvim manipulacijama, sa neobjavljivanjem informacija, sa nekonsultovanjem, znači, feasibility studija je nulti dokument. Bez toga nema ništa. A oni su to uradili za svoje korporacijske potrebe. Ne! To je javno dobro. Ne možeš ti da koristiš javno dobro bez da objaviš studiju izvodljivosti. I plus, nota bene, studija izvodljivosti koja se odnosi samo na to da li može da se iskopa, koliko će to da košta, nije studija izvodljivosti. Mora da se uradi komparativna analiza poljoprivrede, turizma, gubitaka, znači izgubljenih, ono, lost opportunities. To nije nikada urađeno. Znači, Vlada Republike Srbije je dozvolila da jedna privatna kompanija radi za svoj interes feasibility studiju, koju čak ni ne objavi, i onda mi ni ne znamo kako Vlada Republike Srbije odlučuje o tome da je to više javni interes nego, recimo, bavljanje organskom poljoprivredom u dolini Jadra. Na osnovu čega? Znači, nema toga. To je jednostavno direktna samovolja. O tome se radi. Znači, Vlada Republike Srbije samovoljno odlučuje, neinformisano, čisto na osnovu koruptivnih ili bilo kakvih sličnih interesa, i tu o nekom javnom interesu nema, kako da kažem, govora. E sad, da ulazimo u neke detaljne, ono, sad objavljujete tu megabajtima informacije, to je nešto što će da razume neki uzak broj ljudi. Mislim, to nije nešto što je, ali ove osnovne stvari to ćemo da delimo u smislu, ono, vidjet će se tačno zaglavlje, ime, ko je radio. Vidite, kaže, ne smemo da objavljujemo ime, zašto ne smemo, koliko ne smemo, naravno da smemo kada ta osoba radi određeni dokument svojom licencom, znači Jaroslav Černi, čitav tim ljudi, ako je njih sramota što su to radili, onda što su radili? Koji ne smije da se objavi? Kao privatna imovina. Privatna imovina o projektu korišćenja Drine, Jadra i podzemnih voda u dolini Jadra i u dolini oko Drine. Znači, kako to može biti privatna stvar? Samo da dopunim, pošto se malo i prozvan. Ukoliko ne verujete nama ovo što sam ja pričao o stanju na terenu tamo, nema nikakvih problema. Ja sam od prvog dana tamo. Zna on, zna ona, znaju mnogi da sam bio snishodljiv baš zbog to jedinstva koje je bilo neophodno. Onda pratite sad čiji su eksponenti. Ako je vama normalno da Zlatko Kokanović iz Nedamo Jadar, da Ćuta Jovanović, da Nebojša Zelenović, otvoreno su eksponenti nemačkih zelenih i Kramonove, zamislite da je došla u Nedeljice, jedno selo za koje nije ni znala da postoji. Koliko je to bitno za njih. I njihovu politiku normalno slede. Evo, vreme će, da ne kažem, za godinu dana, za mjesec, dva ćete vidjeti o čemu se radi. Ko hoće da vidi, vidi i sad. Prema tome, ja nemam nikakav problem, sve što sam rekao o ovome i da dokažem. To možda nije za vas bitno, to nije ništa sporno. Ali u suštini je to
bitna politička tema. A da je sreće, samo i ovo, izvinjavam se. Treba ljudi da nauče da razmišljaju. Što se tiče ovih dokumenata, da je sreće, mi bi ovo, da imamo nekoga, predali sve kompletno u tužilaštvo, naše u sud, u istragu. Međutim, pošto mi nemamo, koliko smo do sada za ove dve godine, ni jednu povratnu informaciju, najobičnije od bilo kog organa u Srbiji, onda je to bezizlazno. I mi moramo ovako da radimo. I mi ćemo ovo predati bez obzira da ćemo sve što znamo o bilo kome koji su radili na ovom. To budite sigurni. Mi ovo ne radimo za pare, dobili smo besplatno ćemo podeliti, jer smatramo da smo obavezni da sa tim upoznamo. Taj koji nam je predao će se jednog dana pojaviti, sigurno. I prozvaće nas što nismo to uradili. Pojavljuje se izvestan broj dokumenata, parcijalno, koji su dobijeni na jedan drugi način, koje od ovih nekih koje sam nabrao i koji se rađuju sa nemačkim zelenim, novče i prodaju. Neću sad reći ime, ali znam koje. Dokumenta dva košta toliko i toliko ili za toliko i toliko privilegija. Toliko. Niste mi dozvolili da pitam, vam htela sam u jednom cugu. Ne, okej, naravno. Htela sam ovako. Jednu sugestiju i jedno pitanje. Sugestiju za Mariju Alimpić, a to je, ne samo za nju, nego za ceo vaš tim, a to je da se koristite kao i svi što koriste brojke. Kamioni, avioni, 2 milijarde 800 miliona dolara, ne znam, 100 kilometara kvadratnih, 100 miliona, ne znam, otpada, zarada onako ovako. Vi pišete za obične građane, obične, mislim, ja sam običan, svi smo mi obični. Ja stvarno ne znam šta je to 2 milijarde 800 miliona, ali ako mi kažete da je, ne znam, Beograd na vodi toliko koštao ili jedan most je toliko koštao, ja ću imati neku predstavu o tome šta je to 100 miliona ili, ne znam, deponija ova u Vinči je ovolika, a ova će biti onolika ili, ne znam, stadion, potrošeno na stadion toliko ili to je 5 stadiona ili 5 aerodroma ili 5 puteva do Novog Beograda. Meni kaže neko, ne znam, toliko. Eto, to je jedna sugestija gde možete da neko vizualizuje nešto o čemu vi pričate. A u ovom, sada dok ste pričali, meni je nešto što je prvo zaparalo uši i oči i moju informaciju, a to je kad sam prvi put čula da se poljoprivredno zemljište preimenovalo u građevinsko zemljište. I to je za mene bila... To je za mene bila onako strašan šok kako je to uopšte moglo da prođe i da to se, o tome se više ne govori. Mislim da ste vi o tome pisali. Jesmo. I da više niko o tome ne piše, a to je po meni ključna stvar. Ja imam svoje poljoprivredno zemljište na koje treba da plaćam porez koji će biti enormno veliki. Ja ne mogu da se bavim poljoprivredom, ja ne mogu da dobijem subvencije, ja ne mogu, ja više nisam poljoprivrednik, šta sam ja? To je meni nešto na šta možda trebate da insistirate, a i pomenuli ste medije. Vi znate da su mediji blokirani potpuno, vi znate da je predsjednik bio ministar informisanja, znam ja njega i njegovu mamu, zajedno smo radili, sve to znam i znate da je to nemoguće proći. Vaši ljudi iz Loznice, moja koleginica iz RTS-a, pravi afirmativan tekst o Rio Tintu. Ne bi ja bio zabranila da ikada dođe u tu Loznicu. Žena koja iz Loznice radi u ministarstvu i briga je, mislim, ono za šta se događa to. Ja bih ta imena prozivala. Imate potpuno pravo. Pa evo šta se desi kad ih prozovemo. Pazite sad, znate šta je najveća opasnost? Eto, ja sam toliko... Hvala vam na sugestiji, to stoji. Međutim, sve ovo što mi radimo, sve naše redovne poslove i obaveze, zahteva mnogo vremena, zato je nekad nama prosto lakše i brže da kažemo, izvinjavam se, da kažemo 2 milijarde i toliko, nego sada sednem da još prečunavam. Ali treba reći, treba istaći, međutim svaki put kada se kaže naletimo na zid od ljudi, iz kog razloga? Ljudi vole da misle da je unutar određenog sektora, pa i ovog našeg civilnog, sve sjajno, bajno i roze i da se mi svi volimo i družimo.
To apsolutno nije tačno. Prvo što to nije tačno ni u jednoj firmi, ni u jednom kolektivu, pa čak ni u odeljenju nekog razreda od prvog do odeljenja od prvog do četvrtog razreda osnovne škole. Ajde da se ne lažemo, da prestanemo da glumimo da smo hipertolerantni svi, jer to nije tačno. Gde je po mom ličnom stanovištu najveći problem, prvo veliki problem kad se ne iznosi istina koja se zna, onda se dolazi do nagomilavanja problema koji su eskalirali u septembru ove godine među udruženjima, sviđalo se to, to se nikom ne sviđa, ni vama, boga mi, ni meni, zato što ne želim da svoju energiju, koju prvo hoću da potrošim na svoje rođeno dete, a onda da se odbranim od Rio Tinta, jer meni je ona moja dedovina najvažnija, ja sad trošim na rekla, kazala, zvao, nije zvao, slao poruku, nije slao, neću time da se bavim. Ali morate, zato što vas konstantno uvlače. Drugo, ulaskom ljudi čiji je cilj isključivo profiterstvo u jednom obliku ili drugom, ako je tema sama kao takva ne interesuje, dolazi do dezinformacija, poluistina, manipulisanja činjenicama, što onda onog koji je 24 sata dnevno posvetio tome, naravno, nervira. Nervira. Razumete? Kad neko krade moj rad, taj neko krade moje vreme sa mojim detetom. Zarad svog profiterstva, zarad glasova, zarad ne interesuje me čega, ja na izbore ne idem, ja nisam nikad bila, niti planiram da budem član jedne stranke, to me ne interesuje. Ja hoću da se ovaj projekat zaustavi i hoću da dalje ovaj narod neke stvari shvati, da se radi na edukaciji, da se radi na pravim terminima i tako dalje. Međutim, kada imate jednu stranu medija, upravo to što ste rekli, ta vaša, nažalost, koleginica iz Loznice je nikad nije htjela da uzme izjavu od ovog udruženja. Nikad. Kad je jednom, samo smo jednom iz znatiželje pitali zašto, a ona je rekla da nju ne interesuju udruženja. Prođu imaju upravo ova druga dva udruženja. Lično, baš me briga, svako će da odgovara na ovo ili onaj način za ono što radi. Ali, na jednom većem planu dolazimo do problema kada se konstantno ne može da se krade tema. Ova tema je kao i svaka druga u zemlji svačija i svako treba da se njome bavi. Ali kako? Kada vi kroz medije dajete legitimitet određenim ljudima, to sa sobom nosi određene posledice. Razumete? I onda se desi da imate grupu entuzijasta, grupu ljudi koji ne samo da žrtvuju svoje vreme i energiju, nego neretko rad, pa evo ga dečko koji sedi ovde radi 2-3 posla neretko, da bi isfinansirao svoju borbu. Ja radim dodatno, a koštao me ovaj moj hobi tako što sad radim, razbacana sam na 4 škole, od kojih u 3 moram da putujem. Moje vreme izuzetno vredi, a radim i dodatno, da bi mogla da finansiram ovo što radim. I onda neko dođe na glupost i ubija volju, ne samo moju, nego još onih koji su na terenima, ne jednom terenu, na terenima. Time se ubija entuzijazam, ubija volja aktivista i na kraju će ostati samo oni koji su spremni da idu od jednog mjesta do drugog, da se slikaju uz prazne parole i šta smo radili. E zato smatram da je potrebno. Nekom se ne sviđa, ja to razumem, ne sviđa se ni meni i najmanje volim što sam sad sve ovo uopšte morala i da kažem. Verujte, radije bih sedela kući, kuvala ručak i peglala. Bilo bi mi mnogo prijatnije. Ali sam morala ovo da kažem. Eto. Samo, izvinjam se. Dragomir Stanković, da kažem, običan građan. Jedno, mala digresija, ovde zaista Kalmar i gospođa Alempić su na pravom mestu sa pravim informacijama. Jedino se ne slažem malo, koliko sam shvatio, Kalmar je za zelenu tranziciju, Marija nije za takvu tranziciju. Ja jesam za zelenu, ali ovo što oni serviraju kao zeleno nije zeleno. To je da kažemo da je pitanje, pa ćete mi dati odgovor. Samo ću kratko reći, gospodine Momčilo, direktno za vas, pošto mislim da nije moment ni bio da budete ovde sa takvim, ja sam od pre, da kažem, decembru ove godine, odnosno prošle godine, izvinjam se, bio aktivista, nisam uopšte ekolog, nije mi to struka, znači bio sam aktivista i borili smo se za odbranu Reve. Kao aktivista sam upoznao i vaš rad sam pratio od samog početka,
Poznao sam mnoge ljude, evo to je Kolja, neke ljude, zaista sam, evo gospodina Bakića, upoznao sam na terenu. Prvi put kad je autobus iz Beograda pošao za Nedeljice, organizovao je građanske inicijative. Bili smo tamo i upoznali smo sve te ljude koje vi sad pominjete. I Mijata, i Kokanovića, i Mariju, i sve te ljude tamo, Marijanu, izvinjavam se, tako je, sve te ljude tamo koji su negde za toliko kratko vreme, čak mi ovde u Beogradu ne bi mogli da skupimo 5000 potpisa za narodnu inicijativu, da bi se taj prostorni plan poništio, oni su to uspeli da urade. Ja sam ih lično upoznao. Posle toga imao još par puta priliku da ih upoznam i čim se radi zaista o sjajnim ljudima. E, odlično. I drugo, i ono što bi bilo zaista fair, ja ne volim kada pričam o nekome, a da taj neko nije od... Evo, ja ću da govorim. Biće zaista zanimljivo da se vratite u Loznicu i pogledate te ljude, vaše komšije u oči. Mene bi jako... Samo sekund da završim, Marija, ako mogu još jednom. A drugo, postoji snimak gde se vidi da vi, momče, se rukujete srdečno sa gospođom Prodanović. Pa, o tome sam... E, jako mi je drago što ste tu. Jako mi je drago što smo uopšte sad došli na ovu temu. Pod broj jedan, to rukovanje se desilo ispred mog deteta. To je ono o čemu ja pričam. Ne, ja ću sad da govorim. Znate zašto? Zato što kad mene razvlače ta vaša ekipa po blatu, vas nema da kažete pa to nije u redu, nije istina i laž je. I sad ste možda pokrenuli lavinu da izađe mnogo toga i o vašim saradnicima što ne bi trebalo. Evo, kad smo kod skupljanja potpisa, Nikola će da vas demantuje koliko su oni potpisa svoje vremena uspeli da skupe u Beogradu. Drugo, vi ste, kažete, upoznali, a ja vas pitam zašto se mi zovemo Jadar i Rađevina. Zašto ne znate za Rađevinu? Zašto niko od velikih boraca ne zna za Rađevinu? I zašto je Rađevina, nemojte da prevrćete očima, ne znate temu, ne znate gde idete, ne znate kod koga idete. To što ste vi bili negde, nekog upoznali, vi ne znate istoriju sukoba, vi ne znate istoriju dešavanja, očigledno. Vi ne znate kako je se ovo počelo i vi ne znate, očigledno, a postoje dokazi da nekom smeta samo deponija u svom selu. Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno odgovor. Gospodine, 538 bušotina je Kokanović i njegova družina dozvolila u zadnjih 16 godina, 17. Gledajte me vamo. Kad su osnovali udruženje? Prošle godine, nakon što je osnovano, zaštitimo Jadar i Rađevinu. Ne damo Jadar je osnovan direktno kao ogledalna kampanja našoj kampanji. To je gospodin Mijatović organizovao. Gospodin Mijatović ima krivičnu, ozbiljnu krivičnu prijavu koju vlast drži u fioci i neće da ga tuži dok on radi za njih. Imamo je na papiru. Lepo sam rekao, Nedeljičani su glasači naprednjaka, vi ste njih dobro upoznali, ali vidim niste dovoljno dobro. Znači, o tome se radi. I džabe ste sad došli ovde da poklopite na kraju, prosto vam kažem da smo bili napadani od njih, da smo bili napadani da politiziramo. Prošle godine, kad je bio protest 20. oktobra, gospodin Mijatović je izvestio da su tamo bili političari i da mi sarađujemo sa politizujemo protest. I gospodin Mijatović je nabacio Vučiću, koji je sledeći dan govorio o ovome, kako se zove, Đorđeviću, kako se zove, Mlađanu Đorđeviću, da mi kao sarađujemo sa njim. Nemojte pokretati dalje, nećemo, moramo da prekinemo. A što se tiče rukovanja, ja sam se javno zahvalila ocu koji je uspeo. Tačno smo znali da je Prodanovićka izašla, da se rukuje sa njim, on je najbolji. Pritom je istraumirala moje dete od 11 godina, koje sam ja danima morala da smirujem da niko ne šalje policiju da mu hapsi majku. Pa to što vi radite sad je ono protiv čega se mi borimo i zbog čega iznosimo uvek istinu.